Ali ste vi normalni? Tako je. Ne pada nam na pamet. Ali šta vam je? Princezu je oteo zmaj. Ko će je spasiti, ako ne najstariji kraljev sin? Da li si ti, Ćale, pročitao i jednu bajku u svom životu? Izgleda da nije. E pa ukratko ćemo ti objasniti. Svaka poštena bajka počinje na isti način. Bila jednom jedna princeza koja je otela zmaj. I u potragu za njom i u borbu sa zmajem krene prvo najstariji kraljev sin, što sam u ovom slučaju ja. Tako je. On ne uspe u svom pohodu, nego ga zmaj pojede. Posle njega krene u spašavanje princeze srednji brat, a to sam konkretno ja. Ni on ne uspe i njega, to jest mene, pojede zmaj. Tek na kraju najmlađi kraljev sin uspe da pobedi zmaja i spase princezu. Tako da nam ne pada na pamet da krećemo u pohod, jer već znamo da nećemo uspeti. Čekaj, čekaj. Vi želite da kažete da ne želite u borbu protiv zmaja? Da, mislim ne. Da, mislim ne. Hoćemo da kažemo da nećemo da jurimo zmaja. Zato što znate da ćete izgubiti. Umjesto toga, hoćete šta? Da odmah uradimo pravu stvar. Tako je, da izbegnemo čitavu tu frku. I da odmah krene naš najmlađi brat. Da on lepo pobedi zmaj i rešena stvar. E sad, ja vas da pitam. Da li ste normalni? Više smo da šaljemo u pohod. Da li je vama jasno da on ima samo 9 godina? Zašto vičeš na moje dečake, molim te lepo? Rodila si 2 kukavice i ne samo da su kukavice, nego su bezosećeni i misle samo na sebe. Ma to ne može biti istina. Sinovi moji dragi, recite mamci, zašto ovaj neotesani čovjek galami na vas? Neće da idu u lov na zmaja. I ne treba da idu, to je opasan pohod, mogu da mi nastradaju. I hoće da umjesto njih ide više sve. Da, da, dečica moja mila, oni paze na sebe, ne žele da nastradaju i zato hoće mjesto njih da ide Višeslav. Višeslava! Višeslava da šaljemo u pohod! Sram vas bilo da vas bude sram! Mog mezimca, moju bebicu, da pošaljem u sigurnu smrt bezosećeni bezošnici. Eto vidim šta ste vas dvojica. Ali mama! Da ti objasnimo! Mama, ja bih pošao! Eto vidiš. On je skonto! Šta je skonto? Ima samo 6 godina. 9! To je blizu. Ali mama, on može. Šta može? Može da pobedi zmaja. Tako je, mogu. Ova deca su potpuno poludela. Mama! Mama, tada sve bajke na svijetu kažu isto. Da, kažu da najmlađi sin treba da pobedi strašnog zmaja. Mama, nikad mi ništa ne daš. Dobro, može, pod jednim uslovom. Pristajem! Čekaj da čuješ uslov. Da ova dvojica krenu s njim i da ga paze. E, to je dobra ideja. Dobro, u knjigama nikad ne piše da će ostala dva brata nastradati ako idu sa najmlađim. Dobro, pristajem i ja. I onako će samo Višeslav posle moliti da se oženi princezu. Ura! Idemo u pohod! Ulovit ćemo zmaja! Oženit ću se princezom! Šta? Da se oženim? Ali ja neću da se ženim! Još sam mali! Imam tek 9 godina! Čekajte! Čekajte! Mama! Bezobrazni stvore! Ne pada me na pamet! Kidnapovao sam te i sad ću da tražim otkup. Od koga? Od mojih roditelja. Pa oni su siromašni, nemaju oni para. Ćut! Kao da ja ne znam da sam oteo princezu. Vidim ja te tvoje skupe cipelice. Ta haljina i kruna na tebi. To sve mnogo košta. Tako da nemoj da mi pričaš priču kako nisi princeza. Ali ja stvarno nisam. Ja sam... Prestani s tim! Ja nisam nikakva princeza. I ulazi evo u ovu pećinu. Evo, čujem da neko dolazi. Ali niko neće doći mene da spasi. Ja sam samo jedna
obična devojčica i nisam nikakva princeza. Aj, nemoj da mi se izmotavaš, nego ulazi u pećinu, pa ćemo da čekamo princa koji će doći da te spase. Misliš da dolaze da me spasu? Verovatno. Hajde, ulazi u pećinu, pa ćemo da vidimo. Ćete vi da sredite? Na jednog, znaš, nekog, znaš, sredit ćemo jednog. Zmaja! Zmaja? Da, zmaja, ali ne tebe. Ni slučajno, kamera. Šta ti? Šuti! Ne tebe, jednog drugog zmaja. Zar hoćeš da vas pojete? Zar nismo došli da sredimo zmaja? Ali ja ovdje ne vidim nijednog drugog zmaja osim njega. Spremi se za borbu, gušteru! Čekajte, čekajte. Lako je njemu da priča, on je najmlađi. Da, njemu je sudbina da pobedi zmaja. A ko ste vi uopšte? Mi smo prinčevi, kraljevi sinovi. Došli smo da se borimo. Da se borite? Da se borimo protiv tebe. Sa tim čačkalicama. Šta fali našim mačegom? Pa, ništa. Samo su... Samo su šta? Pa nisu baš reprezentativni. Ma repe, šta? Slušaj, kukavice, nemoj da mi se tu razbacuješ sa dugačkim rečima, nego si spremio za borbu već jednom. Kakva borba? Kakva mači? Pa nismo u srednjem veku. Molim, o čemu ti to govoriš? Znači, predaći za princezu? Ovo je bilo lakše nego što sam mislio. Idem da zove mamu i tatu. Recim da spremaju svadbu. Ali ja neću da se ženim. Još sam mali, imam tek 9 godina. Ko te pita? Sad kad si pobedio zmaja i postao Helen, morat ćeš. Čekajte. Ko kaže da me je pobedio? Pa ti, rekao si da neću da se boriš. Neću da se borim mačevima. To je zastarelo. Ali to ne znači da ste me pobedili. Taman sam mislio da je ovaj pohod završen. Pazi da nije, tek je počeo. Kako ćemo se onda boriti? Znanjem. Znanjem? Ma daj! Ili znanjem, ili nikako. U tom slučaju zadržavam princezu. Molim vas, pristanite. Ne mogu još dugo da izdržim. Jesi li ti princeza? Ja sam Dobrila. Zmaj me zarobio pre pola sata. Strašno oni njegovi pećini. Neizdrživo. Nema televizora, laptopa, ne hvatam Wi-Fi. Užasno dosadno. Držite zarobljenu već pola sata. Strašno. Čekajte, kako je tata saznao za to ako se desilo prije pola sata? Objavio se na Twitteru. Ja stotine pratilaca. Dobro onda, kako će izgledati ta borba znanjem? Pa, organizovat ćemo kviz zagone. Jupi, kviz, obožavam kvizove. Jel mogu da budem voditeljka, molim vas? Ako dečaci nemaju ništa protiv, ja se slažem. Da, može. Je, idem da se presvuče. Objasni na pravila, kako će to taj kviz izgledati? Da, pa, tako je. Pa, pravila su vrlo jednostavna. Ja vam postavim jednu zagonetku. Ako vi znate odgovor, princeza će biti vaša, a ako ne znate, onda ćete i vi postati moji zarobljenici. Pih, pa to nije nikakav kviz. Kviz treba da ima više pitanja, treba da bude zanimljiv, treba da se takmičimo. Nije fora da samo ti postaviš jednu zagonetku. Ali, od uvek je bilo tako, od uvek se tako igralo. Pa, vremena se mijenjaju. Pa kako će da izgleda ta borba znanja? Objasni nam pravila. Ako vi znate
moj odgovor, ja ću vama dati princezu, a ako ne znate, vi ćete sa mnom, vi ćete postati moji zarobljenici. Gledalci, dobrodošli u naš kviz za gonetalice! Sviđa mi se ime koje si smislila. I meni. Hvala. Počinjemo. S obzirom da je zmaj sam protiv trojice prinčeva, predlažem da mu damo prednost u postavljanju pitanja. Slažete li se? Da. Da. Čekaj, nije fair opet. Dečaka ima trojica, a ja sam samo jedan. Pa, dobro. Pošto dečaka ima više, oni moraju da odgovore na sva tri pitanja tačno da bi pobedili. U tom slučaju, zmaj može dva puta da pogreši i ako on pogodi samo jedan put, to znači da je on pobedio. Da li se slažete? Da. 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 Da li sad možemo da počnemo, zmaju? Može. Moje prvo pitanje glasi. Koji je glavni grad Amerike? To znam, Los Angeles. Ma ne lupetaj, New York. Obojica ste neznalice, glavni grad Amerike je Amsterdam. A-M Amerika, A-M Amsterdam, logično je. Strašno. Da li je to vaš konačan odgovor? Naravno da nije i nemoj ti da upadaš, ja sam voditeljka. Los Angeles, New York, Amsterdam, ne mogu da verujem. Strašno, ovo pitanje se ne važi. Prvo i prvo, Amerika je kontinent i nema glavni grad. Drugo, ovaj kviz treba da bude kviz pitanja, a ne kviz nekih gluposti na koje već svi znaju odgovor. Osim ove trojice, očigledno. Ma nemoj, a kako bi ja to trebao da znam, znaju li oni da razmišljaju? Pa, bilo je ono pitanje koje je postavljala Sfinga. Znam, odgovor je čovek. To pitanje se toliko puta postavljalo da se već izlizalo. Jer to ono što hoda ujutro na četiri noge. U podne na dve. A uveče na tri. Eto vidiš, čak i ove zamlate to znaju. Pa dobro, onda smisli nešto drugo. Ali da budeš zagonetka, nešto što ne znaju svi, ali mogu da shvate. Znam, znam, kontam, pusti me da razmislim. Znam, setio sam se. I mi smo smislili. Dobro. Da li ovo znači da možemo i zvanično da počnemo? Da. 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 Dobro. Počinjemo opet. Poštovani gledalci, dobrodošli u naš kviz za gonetalice! Počinjemo. I po drugi. A sada, zmaj postavlja prvo pitanje za naše hrabre prinčeve. Moje prvo pitanje glasi. Koji delovi tela imaju kraj na početku? Možemo da se dogovorimo? Imate jedan minut. Može glava? Kako glava ima kraj kad je okrugla? Tako je, krajnik. Pa pravo bi bilo ti, pogodio si odgovor i krajnik. Pogodio sam, bravo ja! Vaš minut je istekao. Imate li konačan odgovor? Imamo, naš konačan odgovor je krajnik. Veoma maštovito, zmaju. Pogodili su. Bravo. Ali bilo je to trik pitanje. Reč krajnik ima kraj na početku. Bravo, ajmo jedan aplauz za prinčeve. Dosta. Sad sam ja na redu da pogađam pitanje. Tako je. Sada zmaj pogađa pitanje, ali ko će nam
postavljati pitanje za zmaju. Pitanje postavlja Vivilotije zvani Vita, jer je on odgovorio na prvo zmajevo pitanje. Dobro. Da li ste vi tako veliki jak stvor, zar ne? Jel to pitanje? Ne. To je konstatacija. U redu. Ako želiš da mi laskaš, ne smeta mi. Ali želim da čujem pitanje. Dobro. Pitanje glasi. Koliko bi vam trebalo vremena da pokosite seno sa livade koja je velika kao fudbalsko igralište? Pa pokosio bih ga za 5 minuta. Ja sam velik, snažan, brz stvoren. Da li je ovo bio tačan odgovor? Višeslave, reci mi da ovo nije tačan odgovor, jer ne želim da ostanem zarobljena. Ne, ovo nije tačan odgovor. Reci mi, kako ćeš da dokažeš da ovo nije tačan odgovor? Ići ćemo na neko fudbalsko igralište pa ćeš da vidiš kako kosim. Nema potrebe, lako ću ti dokazati. Pitanje je glasilo koliko ti vremena treba da pokosiš seno. E vidiš, dragi zmaju, seno se ne kosi. Kosi se trava. Ha! Eto ti, pobedili smo opet, ne možeš da pokosiš seno. Yes! Bravo. Dosta, ajde, još niste pobedili. Sad sam ja na redu da postavljam pitanje. Tako je, niste, ali vodite. Ajde, zmaju, postavi sledeće pitanje. Moje sledeće pitanje glasi... Šta noću ima glavu, a ujutru ne? Neko koga ujutru skrati glavu. Ali sledeće noći opet ima glavu, ujutru ne, tako svakog dana. Možemo li da se dogovorimo? Naravno, imate jedan min. Navijem u vas. Šta to može biti, šta to može biti? Nešto što se dešava noću. Da, genije, to smo i mi skontali, ali šta? Evo, ne svađajte se. Ja imam glavu i danju i noću. Kad se probudim, glava mi je na ramenima. Ali gde pre toga? Pa, ali kada spavaš, kada se probudiš, glava ti je na ramenima. A gde je pre toga? Pa, isto na ramenima. Da, ali kada spavaš, glava ti je na jastuku. Znači, sigurno je odgovor jastuk. Jesi li sigurni u to? Da. Ima smisla. Vaš minut je istekao. Momci, da li imate konačan odgovor? Imamo, Vicente, imaš čas. Naš konačan odgovor je jastuk. Zmaju? Pogodili su opet. Ajde, dosta. Sad sam opet ja na redu da pogađam pitanje vaše. Hajde, ko sad postavlja pitanje? Pitanje postavlja Vicentije zvani Vića, jer je on odgovorio na drugo zmajevo pitanje. Veliki i moćni zmaju. Pitali smo se... Koliko lubenica možete da pojedete na prazan stomak? Mi mislimo da su lubenice prevelike i da ne možete da pojedete ni jednu. Šta? Ni jednu? Pa mogu da pojedem 10, 20 lubenica. Ali pazite, na prazan stomak. Da, pogotovo kad mi je prazan stomak. Onda mogu da pojedem i 100 lubenica. Jednu po jednu, njam, njam, njam. Dakle, da li je ovo bio konačan odgovor i tačan odgovor? Ne, ovo nije bio tačan odgovor. Reci mi, kako ćeš da dokažeš da ne mogu da pojedem 100 lubenica? Zato što kad pojedeš tu jednu, stomak ti više nije prazan. Aplauz! Dobro, dosta. Hajde, sad mi vi postavite pitanje. Hajde, ko sad sledeći postavlja? Zar ti ne postavlja? Ja se zabunio. 3 dame i 4 gospodina uvek idu jedno za drugi. Možemo li da se dogovorimo? Ima ih 7. Čega ima 7? Brojeva na lotu. 7 samuraja. Oni nisu gospoda, ali dame. Tako je. 7 je magični broj. Uvek se pojavljuje u bajkama.
A u kojoj to bajci ima 3 dame i 4 gospodine? Ne znam, ali nešto mi je pričala učiteljica u ponedeljak. Ne, u sredu, u ponedeljak i utorak nismo bili u školi. Šta kažete? Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak i tako dalje. I šta s tim? Pa to je to, zar ne shvatate, to je to. To je ta tačan odgovor. Znamo odgovor. Dobro. Koji je vaš konačan odgovor? Odgovor su dani u nedelji. Dobro. Zmaju... Opet su pogodili! Ajde, dosta. Sad sam ja na redu da pogađam pitanje i ako pogodim, a hoću, pobedio sam. Tako je. Ajmo sada da čujemo i to posljednje pitanje. Bio jedan kralj i imao 3 sina. Prvi se zvao Mirko, drugi se zvao Slavko, a treći se zvao kako? Pa to nije fair. To si izmislio. Možda se zove bilo kako. Ali ne zove se bilo kako. Zove se... Koliko puta mogu da pokušam? Hajde, da budemo fair. Neka proba, pa... 3 puta. Slažete li se? Da. Da. Pa ne znam, možete da me složite. Imate li njihov izvod iz matične knjige? Ne, ali znaćeš ako pogodiš. Pa ne znam, možda Slavko ili Mirko ili Slavko. To mi zvuči logično. Ne. Misli luda glavo. Kako bi mogo se zove sinjeno kralja? Da nije Višeslav? Višeslave? Ne. Pa ne znam. Ne znam. Probaj još jednom, šta te košta? Pa ne znam. Možda Filip, ne znam. Ne. Konačan odgovor je... Moj konačan odgovor je da je ovo glupo pitanje i da ako mi ne dokažete kako se zvao sinjenog kralja, Dobrila će vas diskvalifikovati. Tako je. Svako pitanje mora da ima smisla. I strana koja ga postavlja mora da zna tačan odgovor i mora da zna tačan odgovor. Znamo mi, a bit će i vama jasno. Samo neka on proba još jednom. Evo, moj konačan odgovor je Maksimilijan. Ne, nije tačan odgovor. Pa ne znam. Pa kako se zvao onda? Kako? E, baš tako! Molim? Šta? Treći sin tog kralja se zvao kako? Ja ne kontam. Nija, kako se zvao? Pa tako! Pa tako! Kako? Zvao se kako! Aaa, dobra Bora! Jupi, na kraju ipak se sve sretnije završilo i pobedili smo! Izvinite, moram nešto da vam kažem. Bravo, bravisti! Čestitam, sinovi moji. Bila je ovo veličanstvena pobjeda. Kako ste tako brzo saznali? Dobrila je uključila live na YouTube-u. Da, sve smo gledali uživo. Zar nisi rekla da nema Wi-Fi-a u pećini? U pećini nema, ali ovdje napolje može da se uhvati. I tako, pohod je uspješno završen. Princeza je spašena. Vrijeme je za svadbu. Vi ne odustajete od toga! Ja neću da se ženim! Još sam mali! Imam tek 6 godina! 9! To je blizu! Znači... Dušice, reci, šta te muči? Pa, znate,
Ja uopšte nisam princeza. Šta? Pokušala sam to da vam kažem. Meni je rekla, ali nisam joj verovao. Pa šta Ta... ima veze? To uopšte ne smeta. Tako je, zar misliš da samo princeze zaslužuju da ih neko spase, a obične devojčice treba ostaviti zmaju da ih pojede? U svoju odbranu rekao bih da mi nikad nije bila namera da je pojede. Nego? Šta si hteo? Pa hteo sam samo malo da je uplašim. Ipak sam ja zmaj. Živim u pećini bez Wi-Fi-a, televizora, laptopa, kompjutera. Dosadno mi je. Pa uspela te, uplašio sam. Izvini, neću nikad više. I sve se na kraju srećno završilo. Da, srećno, ali nema svadbe. Hajde ti i ja prosimo našu godišnicu braka. Može, ti si najmudrija kraljica na svijetu. Muzika!